I Donald Trump i Vladimir Putin i brojni drugi svetski zvaničnici ugošćavali su televizijske ekipe u svojim kabinetima. Sada je to uradio i predsjednik Vučić. Hvala veliko što ste pristali na poziv da nas ugostite. Nemam veze sa Trumpom i Putinom i blizu njih. Ni ja sa novinarima koji su radili te intervjue, ali ovo jeste ekskluziva. Evo nas u vašem radnom prostoru. Bilo je ovde vrlo burno poslednjih 48 sati. Vi ste u obraćanju pred poslanicima u Republičkoj skupštini rekli da je vreme da ljudima saopštimo da li ćemo da živimo u slatkoj laži ili da im saopštimo gorku istinu. Da li je ono što se dogodilo u utorak bila zapravo gorka istina? Deo gorke istine? To je istina sa kojom ljudi na Kosovu i Metohiji žive. U svim delovima Kosova i Metohije. Ne mogu da kažem svakodnevno, ali neretko su to problemi sa kojima se suočavaju. Ali to je sad, čini mi se, prešlo neke granice i koje Srbija može da toleriše i koje Srbija može da trpi. Čini mi se da toga nisu bili svesni u prvom trenutku mnogi u međunarodnoj zajednici. Danas to negde razumeju i još se pitaju, a šta se to dogodilo da pređu taj prag? Znate, to mi je kao u istraživanju javnog mnenja. Da bi neko prešao da glasa za nekog drugog, imate 10 stepenika, tako u rušenju poverenja prema nekome, dođe 10 stepenika, a on nije bio 10, nego 12, otprilike, u kojem su Albanci i oni koji ih sponzorišu, dakle, rušili naše poverenje. Tako da, to je ono što je ključni problem. Nije problem u posledicama jednog incidenta. Problem je u životima i maltretiranju 28 ljudi. Problem je i u svemu onome što su ostavili za sebe, dakle. Ali je mnogo veći problem u rušenju bilo kakvog poverenja, bilo čega, bilo kakvog partnerskog odnosa sa zapadnim delom međunarodne javnosti po pitanju Kosova, dakle. Koga ste zvali, predsjedniče, iz ovog kabineta? Kad ste se probudili utorak ujutru ili ste već bili budni kada se sve desilo što je oko 6 ujutru, koga pozovete? Objasnite nam kako to funkcioniše. Vi sedite ovde, pozovete najbliže saradnike. Prenesite gledaocima atmosferu odavde. Pa neke nisam uspeo da probudim, ali sam... Jel odbijate od plate onda? Ne, onda se ljutim. Ali sam uspeo da dobijem načelnika generalštaba. Sagledali smo situaciju i odmah sam, pošto on to tražio, imam mogućnost usmeno ili u pisanoj formi da izdam naređenje, ako je usmeno, posle toga stiže tek pismeno, ali istog trenutka važi, dakle, istog trenutka stupa na snagu, ima dejstvo, dakle, izdao sam naređenje za punu borbenu gotovost, jer sam negde razumeo šta je to što im je nakana. Da vas podsjetim, 10-12 dana ranije ja sam obavestio srpsku javnost šta su njihovi planovi, molio sam međunarodnu zajednicu da se to ne dogodi, molili su ih naši ljudi da kad god imaju tako potrebu da nešto slično naprave, da to urade kroz pozive, da će se naši ljudi odazvati. Skandalozno je da su oni sad gonili gradonačelnika Todosijevića, dakle, jednog divnog čoveka i iz Zvečana. Dakle, gonili su ga zbog onoga što je rekao Račku. Iz Kvora, predsjedniče, kažu da ste vi, odnosno srpske vlasti, bili upoznati sa svim ovim, da svako ko je čitao novine, sada parafraziram izjavu Vičanca Grasa, je mogao da zna što će se desiti. Ajde mi to podelimo. Na dve stvari. Prvo, kod vas u jutarnjem programu su rekli da smo mi sve znali. Tačno je. Znali smo i obavestili javnost. Kada sam postavio pitanje koga ste vi obavestili, onda je usledio muk. Onda su rekli, pa dovoljno je bilo da čitate novine. Pa bilo je dovoljno, tačno je, ponovo se saglašavam sa njima, da čitate novine o onome o čemu sam ja obavestio javnost pre 12 dana. A to jutro je bilo problema u komunikaciji sa njima. Oni se javljaju kad im odgovara. Kada ih je pozivao general Mojsilović, nisu se javljali. Tek kad je cela akcija njihova gotovo završena, onda su se javili. Tako da, ja po ovom pitanju, kao i prošli put, kada se slične stvari dešavali, uvek govorim istinu. I nemam razloga da bilo koga obmanjujem. I kao što vidite, oni su na kraju potvrdili sve što sam rekao. Oni ne mogu da vam kažu da su razgovarali sa mnom, jer nisu. Oni ne mogu da vam kažu da su me obavestili, jer nisu. Dakle, nego oni kažu, mogli ste da čitate ono. U novinama su svi ljudi pročitali ono što sam ja govorio. Pretpostavljam da čitate novine kad smo kod toga svaki dan, ali vidim da su vam otvorene neke sveske tamo. Hoćete da mi pokažete šta je to? Pa to nisu novine, to je... To nisu novine, to vidim, ali šta jeste? Ruski. Učite ruski? Da. Iz onih razgovora sa Vladimirom Putinom mogli smo da zaključimo da ste prilično savladali. Na kom ste nivou, kako to vole da kažu? Pa ja nikad nisam zadovoljan, ali učim.
učiteljica ili profesorka, ako hoćete, mi je Svetlana Goljak, ona je iz Ruske ambasade, govori perfektan i srpski i ruski, tako da učim uvek u ranim jutarnjim satima, onda kad ostali uglavnom nisu na poslu. Kako učite? Podvlačite, pišete? Vidim da su tu markeri. I jedno i drugo. Ja sam ne velike pameti, tako da je meni potrebno da više puta ponavljam stvari, da zapisujem stvari, da podvlačim, da bih lakše zapamtio. Kad počinjete kineski da učite? Pa, mislim da sam mator za to. Mislim da su mi čak... Danilo je kao i ja, ne naročito talentovan za jezike. Milica je izuzetno talentovana, ona već govori, rekao bih, kao maternji ruski i engleski. Nemački sve bolje i očekujem da sad počne da uči turski. Ona bi mogla kineski, a za Vukana se nadam da će da počne za koji mesec, kada napuni 2 godine ili 2,5 godine da uči kineski. Za ljude koji ne znaju, to rade svi i uzimaju dadilje kineske u protestantskom svetu. Dakle, Danska, Holandija, pre svega Holandija, Danska, druge skandinavske zemlje. Dolaze li vam deca u kabinet? Mnogo radite, često ste ovde, jel dođe oni nekad da vide tatu? Veoma retko. Veoma retko. Vi to ne volite, oni ne vole? Pa, šta ima ovde da im bude lepo, a ja radim, imam sastanke, znate, kad pogledate raspored, onda imate 15 minuta jedan, pola sata drugi, sat vremena treći i tako ceo dan. I tu vam onda pomaže ovo piće koje ste pili u Skupštini, pa je tu pisalo kralj. Jeste videli komentare na društvenim mrežama? To su mi rekli posle, ja to nisam primetio tokom sednice. To bi bilo slučajno? Apsolutno slučajno, ja to nisam ni video. Znači, kad sam izlazio, onda sam video histeriju svih mogućih oko toga šta piše na Zerokoli, otkud znam šta piše na Zerokoli. Pijem kao i svaki put, ali posledno se je pisalo kralj i onda je Suzana bila okreni i ovo, ali ja nisam gledao poruke i tako dalje, tako da nemam šta da okrećem se, kao da sam kriv što mi je neko doneo Zero kolu na koje ne znam šta piše. Šta pijete inače u kabinetu, kafu, ne? To ste mi rekli prošli put. Čaj, Zero kolu, to je to. I igrate šah. Možemo sada da pređemo u taj deo. Videli smo da ste igrali sa Nebojšom Stefanovićem, ispravite me ako grešim, dok su bili protesti ovde ispred. U biblioteci. U biblioteci. Ko vam je onako protivnik po meri za šah? Dobro, ima mnogo boljih ljudi od mene. Ali oni na koje mislite obično nisu. Tako ste pobedili Stefanovića, pa su onda neki koji poznaju ovu igru jako dobro rekli da ste fingirali, da niste ni igrali. Pa toliko je dobro poznaju da pojma nemaju. Video sam to od čak novinara vaše televizije da su se pravili pametni, koji su više političari nego novinari. Da budem iskren, oni to i ne kriju, tako da ih nisam ničim uvredio. Bave se politikom na opozicijone sceni, pa su bili mnogo pametni, pa su rekli kako nismo igrali. Igrali smo 2-0 je bilo za mene tog dana. Možda mi nismo na njihovom nivou, pa im se poteze čine čudni. Oni su. Ja sam kao mali imao drugu, pa prvu kategoriju, iza toga ide majstorski kandidat, pa majstor, FIDE majstor, pa internacionalni majstor, pa velemajstor. Tako su kategorije poređene. Vidimo delo ovde okačeno. Koliko se puta presvučate u toku dana? Pretpostavljam da različiti sastanci i gostovanje u emisijama iziskuju različitu garderobu. Jel vam to predstavlja problem? Imam ja unutra i farmerke i džemperi i sve to. To se češće preslačim čim nemam nešto što je za snimanje. Tako da ovo mi je samo kad u toku dana imam druge goste, pa sad sam imao premijera Slovačke, uveče ću imati premijera Luksemburga, pa je red da budem u različitim modelima. Pratite medije, vidim to i ovde, sada su do duše pogašeni ovi televizori i znate kako kažu, Vučić je neko ko guši slobodu medija u Srbiji. Neki to kažu, neki ne kažu. A šta ja na to imam da vam kažem? Ja nisam Đilas da imam medije. Nemam ih. U vreme dok sam bio u opoziciji nismo imali ni jednu televiziju na kojoj smo mogli da se pojavimo. Nismo kontrolisali ni jednog kablovskog operatera, ni jednu dnevnu novinu, ni jednu... Jel ovde gledate samo domaće kanale ili često i strane, ali gledate nešto drugo što nisu baš vesti kao tako? Pa ja najčešće gledam regionalne kanale i gledam Rasija 24 i gledam CNN i Sky News. Dakle, to su me stvari koje okrenem da vidim iz različitih uglova stvari, dakle.
grafički dobro urađen Rasija 24, tako da se najduže na tome zadržim. Je li to mama usadila ljubav prema medijima? Ma ne, to nije nikakva ljubav. Potreba? Hoćete da vidite šta je to, koji su to različiti uglovi iz kojih svetske sile koje imaju suprotstavljene interese izveštavaju. A što se tiče domaćih medija, ja to mnogo manje gledam i o tome dobijam kratak izveštaj. Ako se nešto tiče predsjedničkih stvari, onda od Suzane, ako se tiče stranačkih stvari i uopšte političkih stvari, to od Vladanke i... Hajmo sada da upoznamo Suzanu, možemo da završimo ovde sa pićem, pa da onda upoznamo Suzanu, ali i vaše druge saradnike, ima ih ovde mnogo u predsjedništvu. Pa nema ih ovde mnogo, nikad ih niko manje nije dobio, nikad ih manje nije bilo. To su vaši ljudi od poverenja, ali tako? Jeste, samo ih je mnogo manje nego što su ih svi drugi imali. Pošto je to važno da se zna i da se kaže. Dobar dan, hoćete nam predstaviti ovom Marija ovde? Marija je od skora ovde, ona sa ženom radi, ne znam gde se žena izgubila. Verovatno vam je žena poznati jer je žena ovde godinama. Šta Marija, neko mora da ima da bi bio Vučićeva sekretarica? Da trpi. Jel tako, Marija? Je baš tako. Moramo dosta onako da učinimo da radimo na sebi, tako da to mi se onako najviše dobro. Evo, ovo su vežbali odgovore. Htela je da kaže da trpimo, ali... Ne znam da li ih je to naučila Suzana Vasiljević. Suzana je vaš savjetnik za medije, sad ćemo i nju da vidimo. Ali čini mi se ne samo dobar dan, Suzana. Vidite da ona u stanju je da glumata ovako, da režira, da se to kao namesti, da sedi posebno. Kao ne zna da ćete da uđete i tako da. Tu je slikala nas je za Instagram, malo o tome ćemo kasnije. Suzana, koliko je teško raditi za Vučića? Jednom ste izjavili da je težak, citiram, kao crna zemlja. Jako teško, veliko zadovoljstvo, vrlo je zahtevan, vrlo je komplikovan i vrlo je vredan. I sad ću onda pocrveni. Već jeste. Dobro, ajmo dalje. Ja ću sad uzeti svoj telefon. Suzana, da li ste vi osoba koja vodi društvene mreže predsjednika ili on to često voli da uradi i sam? Ma ja ništa ne radim tu sam, to mene, mene interesuje politika i ekonomija, to što je to što ja radim. Ali da vam kažem, žalila mi se Suzana na vas, kaže da nećete da prihvatite njene savete kad su u pitanju društvene mreže, jer ljudi tamo vole da vide neke opuštenije momente, ako da su dobro sastavljaju. Nisam zainteresovan. Dobro, ali mogu ja sad... Ja svaki čovjek ima svoj stil. Postoje ljudi koji vole da su manekeni, postoje ljudi koji razmišljaju kako će da izgledaju, postoje ljudi koji gledaju kako će da se osmehnu stotinu puta da bi ih narod više volao jer su tako prijemčiviji, bolji. Mene to ne zanima. Mene zanima rezultat na semaforu, zanima me politika koju vodimo, zanimaju me putevi, autoputevi, pruge. Sad ćemo da pričamo o tome. To su stvari koje mene zanimaju, ovo drugo mene ne interesuje. Verovali ili ne, priča o putevima se nadovezuje na čuvene selfije. Hoćete vi da napravite selfie za vaš Instagram nalog Budućnost Srbije AV, da vidimo kako biste to uradili. Možete ovo sa mnom? Može. Može. Objavite ovo. Sad ja to ne umem da objavim, da vam iskreno kažem, umem da fotografišem, to su me naučili. Ali umete da fotografišete dobro ili vas ni to ne zanima? Ma, ne zanima me, slika ko slika. Dobro, idemo sada... Ovdje je Nikola Selaković i generalni sekretarijat, dakle, to je... Pa mislim, sve je uvek isto, kao kad je bio i predsjednik Nikolić, i predsjednik Tadić, i predsjednik Milutinović, jer za njih znam, kod njih sam dolazio, dakle. Ovdje je kabinet Ivice Kojića, tako? To je... To je sasvim izvesno... Koji je na telefonu. Gospodine Kojiću, dobar dan. Nije se baš popio na telefon, ali je razgovarao telefonom, da. Je li desna ruka predsjednika stalno na telefonu? Kako to funkcioniš? Ne uvek, ali vrlo često. Ali vrlo često. Ostavljamo Ivicu Kojića da radi. Predsjedniče, često ste na ovoj terasi, to ste mi sada rekli, je li vam mašu ljudi, razgovarate s njima, dobacuju, vređaju, kako... Je li imate neku komunikaciju odavde sa njima? Retko, ja gledam da ne razgovaram ni sa kim, ne zato što ne želim, već šetam obično kada treba da duže promislim o nečemu i da se vratim da donesem odluku. Volim ovo mesto zato što, osim što ste na polju i čist vazduh, možete da vidite šta je to što smo sve uradili. Metaforično, naravno. Dakle, čini mi se da se to dobro vidi. Od Beograda na vodi, ovamo koji izrasta kao ne samo novi deo grada, već kao novi mali grad koji će biti najurbaniji
Ne znam da li se sećate, 2014. godine vi i ja smo razgovarali u jednom kafiću koji je tada jedini postojao pored same Save u Savamali i tada, 2014. je bio kamen temeljac, niko nije verovao u taj projekat. Sada je činjenica da tu postoje zgrade, da se radi. Kad će to sve biti gotovo? Ste ponosni na taj projekat? Pa veoma sam ponosan. Znate, to su stvari koje ostaju iza vas. I to što vam ljudi govore, ja sećam vaše koleginice, tada govorile, pa baš ste morali od kafane da pođete. Pa ne, nego ćemo prvo da završimo zgradu od 42 sprata, pa ćemo onda propratne sadržaje, dakle. Ali ja nekada nisam razumeo toliko nepoverenje, ali sada vidim da ljudi razumeju taj projekat sa 29% podrške, danas ima 70 i nešto posto podrške. Ljudi vide, to će biti jedno od najlepših mesta u našoj zemlji. Uskoro će iz zemlje, radi se već taj glavni toranj, niči će iz zemlje, dakle, i onda će to bukvalno, kako bismo mi rekli, kao iz vode da izlazi. Ali ovde možete da vidite i sve fasade koje smo uradili. I ovde u Dragoslava Jovanovića, i dole u Vlajkovićevoj, i ostao na zgrada gde je reklama rada, a to bi trebalo da uzme, pogledajte dole prema Vlajku, na uglu Kosovske i Vlajkovićeve, to mislim da treba da preuzme javno pravobranilaštvo i da je uredi u potpunosti. I vidite da ovo sve izgleda drugačije u odnosu na pre nekoliko godina. I ono poleti kako nam parkovi izgledaju i sve drugo, prosto i to pokazuje uređenje fasada, osvetljavanje fasada, pokazuje koliko smo napredovali, kao i ovaj dole. To je važno, predsjedniče, Beograđanima i onima koji dolaze u Beograd. Međutim, ono što je važno svim građanima Srbije... Ali to radimo i u Nišu i u Novom Sadu posebno. E, kad ste pomenuli Niš, konačno je otvorena ta najteža deonica kroz Grdelicu. Malo pre dok smo pravili selfie, sećate se, pomenuo sam da ćemo se vratiti na tu priču. Jeste videli upozorenje policije da mole građane da ne staju u tunelu i oko tunela i da ne prave selfie po grdeličkoj pisi? Pa trebalo je prvo ministre da upozore, pošto su Mali, Antić i Lončar pravili više selfija nego svi oni ljudi. Dobro, tad je bilo zatvoreno, pa ajde, možda se pogledati spustiti. Da, pa dobro. Čini mi se da su putevi nešto što ljude najviše zanima. Ali sam hteo da vam kažem, nije. Ljude najviše zanimaju njihove plate i penzije. I bit će im povećane značajno i ove godine, dakle. To definitivno. Apsolutno, definitivno. Imamo dobro stanje u budžetu, imat ćemo i dobar rast, tako da neće tu biti problema. Što se tiče puteva, ja bih pravio selfie, a ja razumem da ne treba da se pravi, razumem policiju. Pravio bih zato što ono stvarno liči na Švajcarsku i Austriju. I ljudi su srećni. I otvarat ćete ih još tokom godine, ali tako? Pa evo sad za mjesec dana, za tačno mjesec dana, za manje od mjesec dana očekujem da otvorimo Obrenova Čačak. Nešto posle toga da otvorimo prema Bugarskoj, dakle, avgust, kraj avgusta, dakle, da otvorimo Bancarevo, Crvena reka, Čiflik, taj deo u potpunosti. I onda ćete ići od Niša do Gradine, dakle, do Blagojevgrada. Ići ćete bez, odnosno sve vreme, autoputem. Ostaje Bugarima da završe taj deo do Sofije Mali. To će oni, koliko ja razumem, za godinu i po dana da završi. Onda sve vreme autoput u Istanbulu imamo. To su velike stvari. Drugo, krećemo u, vrlo brzo očekujem, za dva meseca. Najkasnije da krenemo izgradnju Moravskog koridora, to je ogromna stvar, dakle, Čačak, Kraljevo, Banja, Trstenik, Kruševac, Ćićevac, Pojate. I sve je to naša veza sa Evropom i zato se na to nadovezuje izveštaj Evropske komisije. Kome to mašete? Nekom? Ljudima što mašu. Aha, dobro. Pa da, neki mašu, neki... Neće da mašu, šta ćete? Pa dobro, da se vratim dakle na pitanje. Stigao je izveštaj Evropske komisije, premijerka Ana Brnabić je primila taj izveštaj, bila čini mi se prilično razočarana. Tamo se Srbija osporava da nije dovoljno uradila na vladavini prava, na slobodi medija i tako dalje. Međutim, čini mi se da je ovo prvi put, a vi me ispravite ako grešim, da predsednik Republike nije primio izveštaj Evropske komisije o napretku zemlje koju vodi. Vi niste želeli ili vam oni nisu doneli, šta se tu dogodilo? Ne znam, tačno. Hteli su oni da donesu, nego sam ja imao druga posla. I juče i danas sam se bavio... Mislim, time poslali neku poruku što niste imali vremena za njih? Ja obično kažem šta mislim. Ne mislim da nedostajemo jedni drugima, dakle, u smislu predavanja izveštaja i svih tih ceremonija. Pročitao sam jedan deo nisam imao ni vremena, pravo da vam kažem. I kako ga vi ocenjujete? Ja razumem manu. Pa šta su oni, mogu da konstatuju da je ekonomija Srbije ide odlično, samo što to niko neće da kaže u medijima, dakle, a to je najvažnija konstatacija i na to je potrošeno najviše rečenica i najviše zaključaka. Ide dobro, može da ide i bolje i postarat ćemo se
zajedno sa Svetskom bankom i MMF-om da ide još bolje. Dakle, postoje neke stvari koje su dobre, neke koje oni vide na drugačiji način, na koje su političkog karaktera, koje nema veze sa tim što je zaista kvalitet života u zemlji. I ja razumem, Manu, to se meni dešavalo 2014. u ljudskom smislu. Ja tad nisam verovao, kada sam ulagao mnogo truda, da je neko u stanju da mi lažima o izvlačenju vode iz tamnave, priča o nekakvoj korupciji, ne znam čemu, a video sam da je spolja orkestrirano. Tad sam se razočarao, posle toga se ja ne sekiram. Ja sam još juče Ani rekao, Ana, a što si pokazala da si razočaran? A što si pokazala da ti je nešto teško? Rekao sam, što si pokazala, jesu oni objavili možda da sam ja ili da si ti ukrala 500 miliona evra za svog mandata? Pa nisu. To je uradio neki Đilas ili neko drugi. Ja je pitam, ba jesu oni rekli, Ana, jesmo nas dvoje nekome branili da uđe u parlament? Je li to iskustvo da pokažete ili da ne pokažete? Kako se osjeća? Pa ne, ja sam joj rekao samo da je trebalo da se nasmeje, da je trebalo da kaže, da budem iskren, rekao sam, trebalo da se nasmeješ i da kažeš, u pravu si. Krivi smo, Vučić i ja smo upali testerom u RTS, uništili smo nezavisnost javnog servisa, baš nam je žao što to niste pomenuli u svom izveštaju, ali dobro je da se N1 hvali da ste sve njihovo stavili, pošto tamo se upadalo, 3 topa i 4 tenka su ulazile i tako dalje. I da si mu tako rekla, nasmeješ se, odeš svojim putem, teraš svoj posao i šta te briga. I onda Ana kaže, jeste, ali ja ne mogu, Aleksandre, znaš, morala sam da kažem šta mislim. Kažeš i kroz osmeh na ovaj način, ali ja razumem. Dakle, apsolutno razumem. Ona se sekira, trudila se, mučila se oko medijske strategije, imala 100 sastanaka. Rekli su joj da je to glavna stvar, da je to glavni benchmark za to, hoće li da napišu da li smo nešto uradili ili ne. I prošle godine kad su napisali, rekli su nedostaje medijska strategija ako to uradite. Osuđene su ubice Ćuruvije, što je, ja mislim, istorijska stvar za našu zemlju. Baš me briga šta će na to da kažu Evropljani. I to se pominje, ali napretka nema. Ok, nema napretka. Mašu mi vaši saradnici. Nekako od vas ima napretka, pošto sedmoro novinara umeđu vremenu ubijen u zemljama Evropske unije, jedan ranjen u Crnoj Gori, kojeg ne kritikujete na takav način, da se to desilo kod nas, mi bi odavno bili... I s tim ne treba svakako da se poredimo, s tim se slažemo, siguran sam. Pa kako da se ne poredimo kad oni kažu da je kod nas teže nego kod njih? To što kod njih ubijaju novinare, što je to postalo uobičajeno od Malte do Irske i do Bugarske i ne znam nija gde, šta ih briga. Ali važno je da su govorili kako će takve stvari se dešavaju u Srbiji. A to su sve, kako bih vam rekao, na to morate da naučite. Mala zemlja, rešili da neretko da vrše pritisak na ovu zemlju i to se uvek dešava kad je u pitanju Kosova. Bilo kakav napredak da postignemo po pitanju Kosova, bit ćemo demokratija kakve nema na svetu. Hoće li taj napredak skoro, ja 100 puta recite mi, molim se. Kako mi stvari izgledaju, neće. Mašu mi vaše saradnici. Ali će napredak Srbija da vidi, građani Srbije, sačuvat ćemo mir, a istovremeno građani Srbije će da vide veće plate i penzije, to je važno. Mašu mi vaši saradnici, počinjem vam sledeći sastanak. Veliko hvala što ste ugostili ekipu Prve televizije. Sve najboljem želim i sve će hvala. Hvala vam. Aj, zdravo. Hvala, prijatno.